to je bila stvar koju smo radili. Ne. Zdravo svim sjajnim ninjama, jako sam uzbuđen. Danas je vreme da vidimo ko ima bolje ninja veštine. Ovaj Karate Kid, Ethan Penshriver, to! Ili gimnastičar Axis Cole, to, ajde! A vi ljudi ćete odlučiti ko je pobednik. Ovo će biti obračun koji ne želite da propustite. Ashton i ja se takmičimo u gimnastici i karateu, ali Axis se takmiči samo u gimnastici. A Ethan se takmiči samo u karateu, jer ako ste vidjeli naše sjajne moćne Rangers Ninja Kids videe, vjerovatno ćete ga prepoznati kao Tommy Olivera, zelenog Rangera. Da, ali također ćete prepoznati i Ashtona kao Jasona, crvenog Rangera, koji je moj stari neprijatelj. A za ovaj izazov, ajde. Ali u ovom slučaju mi smo jedan tim. Prvo, ovi momci moraju da se obuku u ninja opremu. Oni će se međusobno izazvati u dva različita zadatka, kao što su dva događaja ili dva neka oružja, a na kraju će se takmiči u vratolomijama na podu. Ajde da igramo kamen, papir, makaze pa da vidimo ko će prvi. Znači kamen, papir, makaze, a? Da. Ajde, možeš ti to. Kamen, papir, makaze. O, sjajno. A šta je prvo? Pa ja bi paralelni razboj. Oma daj. Ajde, verujem ja u tebe. Ali ja ne verujem u sebe. Ljudi, ovo ispred nas su paralelni razboji i Axis će da nam pokaže neke veštine. Hajde, Axis. O, sjajno. Bravo. Wow. To, Axise. O, bravo, Axis. Super si bio. Da, a možeš li ti to, a? Verujem ja u tebe, možeš ti to. Samo prvo idi uzmi malo krede da se ne bi posao kliznuo. Je li ovo dovoljno? Nije. A napravi ih belim kao sneg da budu. A sada? Mislim da, okej, mislim kako god. Možeš ti to. Pređi preko prečnika. Ajde, pokušaj da se zaljuljaš. O, sad sam na pačke. To! On je na opačke. Nikada nisam video ovakav nastup u celom svom životu. Ovo je urnebesno. On meditira. To! I dovodi ga do kraja. To je bio najbolji nastup ikada. Da, bilo je blizu onoga što je Axis uradio. Stvarno? Ne. O moj bože. To je bilo smešno. A na šta ćeš ti da izazoveš Axisa? Sljedeći izazov će biti... Boštap. Boštap. Boštap je težak. Verujem ja u tebe. Možeš ti to, ajde, ajde. Ajde, idemo, to... U redu, ovo je boštap i Ethan je zaista dobar sa njim. Pa da vidimo šta on to može. Ne znam ni kako okreće taj štap uopšte. Ajde, nadmaši to sad. To je bilo sjajno. Ajde, možeš ti to. Srećno. Idemo, Axis. O, iza leđa, iznad glave. Super. Ajde sada ispod nogu. O, ispod nogu. Ispod nogu. Iza leđa. Axis je profesionalac u ovome. Da, on stvarno jeste. Sjajan posao. Znaš, moram ti priznati, ovo je bilo zaista dobro za prvi put. Dakle, koji je sljedeći izazov? Pa, postoji jedan izazov sličan boštapu, zapravo. O, stvarno. O, bit će dobar u tome. Poput visoke šipke. A kako je to poput boštapa? To je kao neka šipka u vazduhu, ali ovaj put je ti ne okrećeš, nego se okrećeš ti oko nje i tako. Pa da, bit ćeš ti dobar u tome. Hajde, idemo na visoku šipku. To je jako visoko, jako je visoka. Nije kao 10 metara. Ali ja se bojim visine. Pa, mislim, sve što treba da uradiš jeste da skočiš na nju i samo da se vrtiš oko nje.
Pa mnogo je lakše reći nego učiniti. Pa dobro, hajdemo. Ovo je visoka prečka, a to je muški gimnastičarski događaj. Možeš ti to? A to se zove STEM za tebe. Smešno ime. O, super. To ne izgleda lako. Još je napravio i poluobrt. Ali kako je to slično boštapu? A slično je boštapu jer okrećeš boštap oko sebe, a on će sada da se okreće oko šipke. To je bio dupli salto unazad. To, sjajan posao, Eksis. Hajde, idemo. Srećno. Uzmi malo krede i... Ajde, možeš ti to. Sjajan posao. Vidiš? Isto je kao boštap. Bićeš ti super, ajde. Oveče, zašto sam ušao u ovo takmičenje uopšte? To je tako visoko. A u redu, to je isto kao boštap. Ali nije isto kao boštap. U redu je, imaš ti to. Verujem u tebe. Uzmi sad puno krede, uhvati se čvrsto i samo se okreći. Nije bitno šta možeš trenutno, ovo ti je prvi put, mislim da. Dakle, samo da se popnem na to. Da, samo se uhvati se za tu prečku. Pokaži nam svoje veštine. Pa da, na majici ti piše imam veštine, pa hajde da vidimo. Isto je kao sa boštapom, samo se okreći oko nje. Ako ima neke veštine da pokaže. Imam ja veštine. Hajde onda da ih vidimo. Kao sa boštapom, samo se okreće okolo. A nema veze, bio je to dobar pokušaj. Za prvi put bilo je super, mnogo bolje od drugih ljudi. Kaži nam, Itane, koji je sljedeći izazov? Moram nekako nadoknaditi ovu visoku šipku. Udarci. Au, druže. Možeš ti to? Dakle, ovaj udarac se zove Cheat 720. Počinje sa skokom na jednoj nozi, praćen sa 2 puna okreta i zatim se završava sa šutem u vazduhu. Wow, bravo, to je bilo strava. Ajde, nadmaši to. Pa to je bio prilično težak udarac. Samo daj sve od sebe, Eksis. Počinjemo sa šutem iz okreta, ja ću prvi pokazati. Jedan okret. Dakle, okrenut ćeš se, prvo ćeš pogledati metu, ići ćeš što brže možeš i udariti metu svojom petom. Ovaj deo je tvoj, možeš ti to, Eksis. Srećno. Drži ga malo više. Sjajno, to je bilo prilično dobro, Eksis. On je podigao nogu i udario je metu. Pa naravno da je uspeo zato što je Eksis jako cool. A u redu, sada ćemo da pređemo i na udarac Cheat 720. A to ću isto ja da pokažem ponovo. Dakle, pošto si sad na toj nozi, zakoračit ćeš unapred kao što si i pre, ali podići ćeš nogu. Ovdje si udario ranije, ali sada ćeš da napraviš još jedan dodatan pun krug. I tek onda da je udariš. O, tako blizu. To! Sjajno, Eksis. To je bilo prilično dobro. Bio je to dobar pokušaj. To je bilo strava. Mislim da je makar bolje od njegove visoke prečke. Dobro urađeno, Eksis. Svaka čast. To je to za drugu rundu. Eksis je ostao sjajan. Da, bili su baš blizu. Pa moji su bili bliži. Vi možete bilo koga da stavite na ulicu i da naterate da podigne nogu i da izvede udarac. Nema šanse, to nije tačno. Nije samo podigao nogu, on je imao dobru tehniku. Da, bila je tako savršena. Si se toliko uplašio na visokoj prečki da si morao promeniti šorc? Ne. Nisam ja zato promenio šorc. To radim upravo zato, zbog ove treće runde. Morao sam da ga promenim jer sam hteo da pokažem ko je glavni. Zeleni ranger u kući. Vreme je za transformaciju. U druge šorce, a? U redu, promenio si šorc, cool. Šta? Hej! A finalni izazov je pod. Jako sam uzbuđen jer će obojica da se takmiče na podu. Tako će se takmičiti na njihovim jednakim nivoima. Biće sjajno, jako sam uzbuđen. Savršeno. Ti ćeš apsolutno pobediti. Niko ne može da pobedi gimnastičara na podu. Gimnastičari vladaju podom. Eksis ide prvi. Šta ćeš to da izvedeš? Izvešću salto napred sa rukama. Druže, to je sjajno. Onda će Ethan morati to da ponovi. To je samo salto napred. Sjajno, druže. To je bilo gotovo savršeno. Pa bilo je prilično dobro.
Hajde sad tebe da vidimo, nema šanse da će ovo uspeti. Verujem ja u tebe, možeš ti to. To je bio salto sa dodatnim okretom, šta je to bilo? Ma šta god, aj pokušaj ti ovo, kladim se da ti to ne možeš. To je bilo sjajno, bravo, bravo. U redu, bila je to prilično dobra kombinacija, ali nisi... Prilično dobra kombinacija. Ajde da vidimo da li Exis to može da uradi. To je bilo sjajno, stvarno. Ne znam ni kako si to počeo, kao da si... I kolut na kraju, brate. Uspeo je. Idi pokaži mu sad ti svoje veštine. Druže, kladim se da ti ovo ne možeš uraditi. To će da bude strava, da vidimo. Hajde, Exis. Wow, to je bilo strava, kako si to samo uspeo da izvedeš. Završio je okret unazad, okret unapred, super brate. Nema šanse da možeš to da uradiš. Ja sam to već radio, pogledaj me. To, druže, to je bilo sjajno. Alexis je i dalje bio bolji, sjajno. Da, bio sam malo čvršći. Ajde nadmaši ovo, gledaj me. Kolut unapred sa 2 puna okreta. Kolut, dupli, ma nema šanse. Wow, to je bilo strava. Na kolena kao Spider-Man. Wow, to je bilo sjajno. Da, brate, to je bilo jako cool. Svaka ti čast, ja ne znam kako si ovo uspeo. Nisam očekivao da ćeš... Au, svaka čast, bravo. Možeš ti to, Exis? Tebi nema konkurencije. Kolut unapred! A i dalje ne mogu da verujem da si uspeo napraviti taj dvostruki okret unapred i unazad. U redu, možda jeste bili malo bolji na podu, ali mi smo vas pobedili u svim ostalim rundama. Naravno. Ethan. Hvala vam što ste gledali, molim vas pretplatite si, lajkujte ovaj video i obavezno komentarišite. Cool, vidimo se sljedeći put, vidimo se, ćao! Vidimo se!